Naravno da matora non stop ima svoje vreme koje produkcija dodeljuje i koje je rezervisano za nju i promociju njenog braka. Da li je to slučajnost ili ne, razmislite sami. Matora ovde objašnjava i ljuti se na Miću i na sve se ljuti zbog toga što on navodno vraća Anitu na pravi put. Prisjetimo se ko je Matora. Do prošle sezone Matora je objašnjavala da su njen fetiš isključivo straight devojke žene, a ne žene i devojke iz njene gej populacije. Ona upravo te straight žene i devojke voli da uđu u vezu sa njom i upravo, dakle, su one i takve njena meta. Čak se hvalila da su mnoge danas srećno udate, da imaju decu i tako dalje i tako dalje. Šta sad ovde nije jasno na ovoj slici kada se upravo jedna takva ponovo vratila svom jatu, odnosno Mića se svojski trudi da je vrati, kako kažu nas, pravi put. Do prošle sezone ta ista matora je govorila i priznavala da su se sve te devojke koje su bile sa njom, a danas su udate, imaju decu, vratile na pravi put. Koristila je iste termine. Dakle, matora i njoj to bilo sasvim u redu. Sad joj to jedanput nije u redu. Sad je to problem. Dakle, nije to problem. Matora je ove sezone, ako neko primećuje, toliko išlifovana, toliko je obučena. Dakle, prošla je neku dobru, dobru obuku i očigledno da ona mnogo bolje barata i sasvim drugačije barata vokabularom koji se tiču njenih prava, odnosno prava njene gej populacije. To da se zna. Tako da te priče, nisam ni mala ni luda, ja vrlo dobro znam kad se ovde za stolom kako se i kad i na koji način koriste te termine. Tako da nisam ni mlada ni luda da ja mogu sada da, nis, da ne mogu toliko baš da ukopšam. Ja nikoga nisam terala ni na koje puteve, sam je birao ko će kako da budu životu. A ja sam se upravo zalagala za to, jer da nisam, ne bi je oženila, udala kako god. Vidite kako barata terminima i kako je svesna svojih prava i kako od jedne pripadnice gej populacije koja je do juče po realitijima od parova pa preko zadruge, dakle krenula je u parovima od podruma, pa evo sad do zadruge, kako je evoluirala još malo pa u političkog aktivistu. Dakle, to je prošlo ozbiljnu obuku. A sve to opet pokazuje da sve ovo što ona radi ovde i ta velika njena transformacija nije slučajna. Nije samu sebe transformisala, nije doživela metanoju, nije doživela nikakvo preobraženje, niti se prosvetlila, niti se osvestila. Neko je odlično naučio šta treba da radi, ali ona na to pristaje. Kao što je istina da je Anita pristala na celu igranku. Da li bi Anita sada smela da kaže da je ovo što je Matora sa njom uradila i to ta promocija gej braka, da je to projekat? Da li bi smela da kaže? Ne. Anita mudro ćuti. Vidjet ćete sledeće godine i one naredne i one tamo u kakvu zver može da se pretvori Matora. Od one
slatke devojčice koja liči na dečkića koja je jurila druge tete i devojčice po realitijima, koja nije znala šta priča, koja se nije treznila, postala je i postaje politički aktivista i promoviše gej brak, odnosno legalizaciju gej braka. Milom ili silom? To je sada pitanje. Pogledajte koliko je naoštrena i samo posmatrajte njen dalji razvoj. Sve ono što njoj nije smetalo u prošloj sezoni, njoj sada smeta. A to nije slučajno. To je odlična, odlična obuka.